Zdravo svima, dobrodošli na kanal Kuhaj i peci. Danas pripremamo još jednu domaću jufku, ali od speltinog brašna. Speltino brašno ili pirovo brašno, kako god hoćete, možete ga naći u prodavnicama zdrave hrane i ovim našim dobro poznatim drogerijama. Mislim da ga imaju i nekim većim tržnim centrima, ali ne bih smjela garantovati. U svakom slučaju, evo sam vam odrezala papir da vidite šta treba da tražite ukoliko ne piše na našem jeziku. Dakle, dinkel mehl, tip 630. Dinkel, pir, spelta, sve isti naziv, ne možete pogriješiti. Šta je karakteristično za ovo brašno? Evo prvo, ako me gledaju starije gospođe, a znam da ih ima jako puno, ako budete imali priliku imati ovo brašno pri ruci, pomirišite ga i pomirišite brašno koje kupite, najobičnije pšenično brašno, tip 500, 400, nije bitno. Znači, drastična razlika u mirisu. Moram ja reći da pir se smatra nekom vrstom pšenice, mada nije. To je žitarca sama za sebe koja nikad nije došla do tih genetskih modifikacija. Ona je zadržala te svoje sastojke, da kažem, zdrave. Ali taj miris je izuzetno poznat ovim starijima. Zašto? Zato što je upravo ovako mirisalo brašno koje smo nekada davno koristili, koje je moja nena rahmetli koristila kad sam ja bila dijete, znači prije nekih 30 i kusur godina. Ja kada sam napravila prvu maslanicu sa ovim, danas pravimo krompirušu, evo krompir sam pripremila, kada sam prvi put napravila maslanicu sa ovim pirovim, odnosno speltinim brašnom, ta maslanica je bila bukvalno istog ukusa i mirisa kao nenina. Ne znam kako je brašno prije bilo i šta su oni prije kupovali, ali vjerujte, razlika je drastična. Sada još nešto za ovo brašno. Ono je puno vitamina, mnogo je zdravije, kvalitetnije, hranjivije, lakše od običnog pšeničnog brašna. Moram također spomenuti, nekoga često koristi kao zamjenu za ova bezglutenska. Ne. Ovo nije čisto bezglutensko brašno, da se ne zavaravate. Ono jeste mnogo se lakše probavlja zato što ima drugačiju vrstu glutena. Taj gluten u ovome brašnu je skroz drugačijeg sastava i drugačije reaguje. Pa osobe koje su alergične na gluten ili im jednostavno smeta gluten, lakše probave ovo brašno, dok pšenično ne mogu nikako. U svakom slučaju, ovo brašno ne bih preporučila osobama koje imaju problem sa celijakijom ili problem sa iritabilnim crijevima, tako da u tom slučaju znači zanemarite ovo brašno svakako, ali svi vi koji želite da živite malo zdravije, da probate i nešto drugačije, da napravite sebi pitu od koje toliko bježite zato što je puna glutena, deblja, evo prilike da isprobate i ovu vrstu jufke, da napravite sebi domaću i zdraviju pitu. Zbog toga ću ja u ovome cijelom procesu danas koristiti i maslac umjesto ulja, tako da ćemo imati jednu zdravu krompirušu. Šta bi još mogla reći za ovo što je karakteristično za ovo brašno, jeste taj vitamin B3 ili niacin koji je izuzetno važan za naš organizam, a ovoga brašno baš obiluje tim vitaminom koje je vrlo dobro za našu cirkulaciju, za naše krvne žile, uopšte rad srca, detoksikaciju i odlično pomaže za san. To je to. Idemo mi umijestiti jufku, dosta priče. U brašno dodajemo jednu kaščicu, ovo je čajna kaška soli, promiješajte, odmah ćete vidjeti pod rukom da je potpuno drugačija tekstura brašna od pšeničnog brašna. Što se tiče vode, evo pripremila sam laku vodu, krenut ću sa manjom količinom, neću odmah sve izliti. Prvi put kada sam pravila tu maslanicu, išla sam po omjeru koji radim za obično brašno. Međutim, to je bilo prerijetko. Trebalo mi je još brašna, zato što se jednostavno tako ponaša. Pa ću ja dodati pola ove vode, a ako mi zatreba, dodat ću kasnije još. Evo, malo više od pola. Evo ga, jufka je spremna, zdjelu smo očistili.
Čim krenete da, evo ko ima iskustva sa jufkom, kome je poslušao pa naučio da pravi domaću jufku za pitu, jel? Čim krenete da radite sa ovim brašnom, vidjet ćete pod rukama da je to potpuno drugačija priča, potpuno drugačija tekstura i mnogo lakše se zamijesi jufka i manje se lijepi za prste. Međutim, šta je karakteristično za ovo brašno na našem podneblju? Jeste to, brate, što mu je cijena i karakteristična. Ali ovako pođahkad, što bi rekli, priuštite sebi. Eto, od jednog ovog kilograma brašna možete napraviti 2 dobre pite. Evo, ovo je pola kilograma brašna, jedna dobra jufka od koje ću ja napraviti jednu finu krompirušu. Sada, nakon što smo jufku dobro izradili, mi ćemo nju sada da malo ušuškamo i ostavimo da odmara. I to moram da napomenem, mnogo je manje to vrijeme koje vam treba da jufka, što bi ja, eto što imam običaj reći, odmara. Znači možete umjesti već za nekih 15-20 minuta razvijati. Zašto? Zato što je taj, kako rekao, gluten skroz drugačiji od one jufke, pa mu ne treba vremena da se razvija u jufci, nego to ide puno brže i ljepše. U svakom slučaju pita će biti brža nego ikada. Eto ga. Idemo za poslom. Taman dok je jufka odmorila, mi smo malo pripremili krompir, dodala sam luk, sada treba da dodam još začine. Naravno, posolila sam da nam krompir pusti tu vodu, da nam ne bude onako pita sva gnjecava. Da idemo za poslom, kako rekoh, ovdje imam još maslac, sve sam pripremila, jufka je spremna, samo treba da skinemo ovaj najlon i da je premijesimo. Isto ovo brašno koristim i u nastavku. Sada ćemo premijesiti jufku, vidite kako je krasno. Pogledajte. To nam treba. Dobro je izradite, premijesite i stavite na ovu pobrašnjenu površinu. I što je najvažnije, ne lijepi se za ruke. To mi je veliki plus za ovo brašno, osim što je zdravo. Malo brašna da se ne uhvati korica dok jufka odmori od mojih nježnih pokreta. Još samo malo brašna i idemo razvijati. Dakle, odmaranje jufke je trajalo nekih 3 minute. Eto, dok sam pripremila maslac, to jest upalila sam ringlu, da se lagano zagrijava. Nemojte da odmah provri, nego neka se lagano topi. Idemo razvijati. Kažem vam, sa ovim brašnom sve ide puno brže. Sve. Vidite kako je mekano. Jufku ćemo malo posuti, ne previše, nema potrebe, sa maslacem i onda je lagano razvlačiti. Ovo maslaca ćemo ostaviti za kasnije kada pitu složimo, da možemo fino da namažemo gore pri vrhu. Malo sam ostavila jufku da odmori minutu dok sam iscijedila vodu iz krompira i odmah razvlačite. Vidite li kako se super razvlači? Gledajte. Isto kao i ono brašno. Evo, pogledajte. Samo se treba upustiti u neke nove avanture, isprobati nešto što niste do sada isprobali, šta fali, pogotovo ako je to za vas i vašu porodicu bolje i zdravije. Ne mora uvijek, kako rekoh, ali eto, pođahkad. Evo, pokazala sam vam najosnovnije što treba da znate za jufku od pirovog, odnosno speltinog brašna. Sada idemo praviti najobičniju krompirušu, onako kako ste naučili, kako ste navikli. Dakle, krompir, luk, so i biber. Ništa drugo ne stavljam, pustim da pusti krompir vodu, ocijedim i dalje slažem. Što se tiče jufke kao jufke, maslaca, znači vi možete koristiti ulje, apsolutno nebitno, ono što želite i što imate u kući. Eto ga, odoh ja za poslom, čujemo se kasnije kad ispečem.
Da vam prenesem još jedno svoje zapažanje, da znate šta vas čeka, jeste da se ova jufka jako brzo suši. Tako da ko voli recimo domaću baklavu od domaćih jufki, onda slobodno uzmite ovo brašno. Ima baklavu da sklepate za sat vremena, bukvalno. Znači ja dok sam jednu pa drugu da namažem, ovaj dio ovamo se već suši. Tako da, mislim, to je super. Super, zašto? Zato što će i pita da bude rastresitija kad se ispeče. Ali trebate i brzo raditi s njom. Eto, sada ćemo, evo vidite, namazati. I u vrelu rernu sam uključila da se zagrijava. I evo je, moja krompiruša je gotova. Ko kaže da jelo, recimo ovakvo kao što je pita, ne može biti zdravo. Nije aman kuhana brokula, ali je puno zdravija nego što smo je pravili prošli put sa običnim brašnom. A imamo tu i malo salate sa brukolicom, imamo ovdje ajran, tako da baš ćemo uživati ovaj ručak. Nadam se da sam vam pomogla sa svojim savjetima, sa svojim iskustvom, da i vi znate šta vas očekuje u pripremi domaće jufke od spelte, odnosno pira. Tako da, evo, poslušajte me, probajte, 1 kilu kupite, jedno ono pakovanje i bacite se u akciju. Nadam se da ćete biti zadovoljni kao što to mi jesmo. Eto, ako vam se dopada, lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. Ćao!